Pa dobar dan, u toku je jedan veliki Fortnite account giveaway, jel tako Andrije? Da bi učestvovali u tom giveawayu trebate da se subscribe-ujete na Power Hamster kanal, da upalite zvonce, da zapratite Power Hamster donja crta na Instagramu, moj Instagram, da se razumemo, da zapratite Trade Fortnite accounta na Instagramu, tagujte i 3 drugara na zadnjoj slici i napišite ovdje na ovom videu u komentarima hashtag lodari i svoje ime na Instagramu. Ovako, snimit ću video da će biti izvlačenje ili će možda čak biti live, ali uglavnom za 2 nedelje od dana kada je ovo izbačan, da znate, tako da kažem ostavite upaljeno zvonce, znate kada će to da bude i puno sreće svima. A sad na video. Pozdrav svima prijatelji, dobrodošli u ovaj slatki i lepi video. Danas ćemo istestirati kao neki mit ili nešto. Uglavnom, stvar je u tome da pokušamo da nađemo ono blago bez mape. Sada, da ne bi popali ono po celoj mapi, jel tako? Mi ćemo uraditi šta? Ovako, Andrica je tu samo, Andrica, javi se. Čao. Evo ovako, pokaži, ti imaš mapu, jel tako? Da, on ima uglavnom mapu, a ja nemam. I vidite, kada on to otvori, uglavnom ja ne vidim gdje je. Tako da on će da me vodi i mi ćemo da vidimo onako da ja to mogu da vidim uopšte gdje je, tako uglavnom. Sad nadam se samo da nećemo poginuti to, zato što stvarno nismo naoružani nikako. Ja preporučujem da bežimo odavde, Andrija. Nisi svestan gdje je. Evo ga lik gore, evo ga lik gore. A daj te bro, ne. Da pobegnemo mislim. Evo ga ovdje. Te broj da pobegnemo. Te broj, oti ga vam. Iza. Znam. Ne. Ja nokon, Ilija. Jedan ti je nokon. Znao sam da mi je trebalo napadu. Pazi. Yeah. Bravo. A ovo nemaš pojma koliko dobar osjećaj. Sve negdje prilike ovdje. Ni svestan koliko nas se sad usrao. Nije, te bro, ovo je bio high skill game. Je to vamo, ne, se ne vidim. Dođe vamo. Ne. Dođe vamo, postavljam launchpad. To je vamo, Wow, to me je baš daleko dobro. I dan 2 preživjeli smo napad ovih zmija u džungli. To je ovdje, ovo, te bro. Evo ga ovdje. A, okej. Stani, dođi ovdje. Pa dođi ti bre, neko će nas roknuti. Evo me. Pa dođi. Evo ga ovdje, Ilija. Gdje? Ovdje. Baš ovdje? Da, baš ovdje. Aj, uđi. Vidi, ja mogu da ju kopam, ali ga nisam vidio pre toga. Wow. Znači, ipak može. To je ekstra pred. To je zapravo cool. Znači, ne treba ti ni mapa da bi našao, samo treba da udaraš po celoj mapi. Da. Seems fair enough, right? Likovi na 266. Da vidim. Dakle, da, može se reći da je mit istinit, možete naći bez ikakve mape. Sad, da li se baš spawnuje bez da iko nađe mapu, to verujem da niko ne može da zna. Tako da, ništa, to što je moguće istestirati, mi smo istestirali, vidim se, znači ništa se nije ni vidjelo, ni bilo šta, samo ova. Ali čim udariš tu, onda se pojavi, što je jako cool zapravo, nisam očekivao da će tako da bude. Nemo si smradina, ono najveća. Si gubio? Dobro. Uglavnom, istestirali smo taj mit, tako da vidjeli ste i sami, stvarno je dobro fora što ste to ubacili, lepo što možeš zapravo naći bez mape, tako da nadam se da ste uživali u klipu, uživali u ovom giveawayu, samo puno sreći, tako da vidimo se kako sljedeće, pozdrav.